Mile Lasev, koliko godina ste ovdje na sajmu ovako? Pa ovo mi je 16. godina od kad dolazim na sajmu, uvek kao izlagač sa par konja. Ove godine sam izašao sa 3 konja, 2 kobile, 1 pastu. Želja mi je bila uvek tradicija, to naša sa konjarstvom, od dede, oca, ja sam to produžio sve i ide nekako. Sad sam ušao u Lipicaner, već ovi 16-17 godina sam krenuo da dođem na sajam i tako da se družimo. Lepo je to druženje, malo je naporno, ali kad nešto se vole, onak sve to ide kako treba. Šta vam znači ovaj manjež na Novosadskom ovaj sajmu? Ovaj manjež je ovdje za treniranje momentalno, a kad se izvodi glavne stvari, onak tu su napravo ove kapije, kao što imamo mi kad se pravo revije, od sela do sela, onako ovdje, to je takmičenje u zapreki. Je li ima neki važniji u našoj državi od ovog? Pa momentalno što se tiče sa sajmom, nema važnije. Sajm nam je glavno, to je uvek u maju mesecu i to se obavi od 12. do 22. zavisi u dan, da li kasnije, da li ranije. Ja bih volio da pokažem našim gledalcima kako konjari žive u vremenu Novosadskog poljoprivrednog sajma. Pa kao konjari živimo lepo, mi se jako lepo družimo i poštujemo jedan drugog. Samo nekako malo se daje na to konjarstvo. Trebalo bi malo nešto da se poboljša bolje, da bi to ličilo na nešto. Vidite vi kako se mi to družimo. Kao pravi braće, prijatelji i šta ja znam. Sve gledamo da bude nešto naj, da nam sve ide od ruke. Ali čini mi se da svake godine uvek sve nešto se posebno se odvaja, da nešto će da bude drugačije. Da li će to valjati ili neće, vidjet će. Ajde, probamo odavde da kažemo od tribina pa do kraja štale, do velikog šatora. Ko je sve došao? A ovo je tribina, ima tu sa svi strane sveta oko Novog Sada. Ima nešto, nekad je tu bilo i međunarodno. Ja onak nisam bio izlagač, ali dolazili su tu iz Rumunije, iz Mađarske, i šta ja znam, Ergele, ovo ono. Sve je bilo kako je bilo. Ovo je tribina tu kad stoju sudije, kada mi radimo, ono je to pravo. Vid, sad nas grde, ček da vidimo sad. Ne li se poljubiti? Oda, šta ćemo? Zepe čekaju. Kako smo sve? Dobro je. Zepe čekaju. Biće dobro. Poznaš ovog sada? Onako iz Viđenja. Iz Velike Kekende. Već par godina. Jesu vas dvojica poznajete? Kako ne? Sve pored konjarstva i pored ti naši revija, tako kad pravimo one. Spasuje mi obećao da će mi napraviti. Gotove! Gotove, Zepa. Pa maj, vidi. Boru, kad ja otkad... ali da znaš da mi krivo... ti i Šumadinac dočina. Kod nas kažu, drugačije kod nas kažu, ej, spasaj. Ti si Laza. Jeste. Jao, Boga, ti Laza nisam te vidio odavno. Kod nas kažu, druga, ne, det Laza. Nema te. Dođem, kad god, a ne uvek. Ja sam čovjek, siromo, znaš kako to ide. Ej, Boru. Ne, det Laza, ne, običuje. Jesi gotove? Aj, vidi. Koga imate tamo u šaci? Imam tu jednu, ajde, viš, bili. Dođemo poslije kod Laza. Ajde, ali da budem pametan. Laza, moj. Sve me pamtao naših Splatićova, sve me upoznao sa tim bećažima. Šta naopak? Pa ja i Panta smo radili zajedno 15 godina. Pa i priča kaže lepo, bećari, konjari. Nema drugi. U stamburicu, harmonika. I znači se ja kupio kobilu? Pa i treba neko vreme, od kada se družimo. 2000 maraka sam dao, ali ja i moj telohranitelj smo kupili zajedno. I ne znam, Mišu iz Deroze, znaš, što je sa mnom. Kako? Nas dva smo kupili zajedničku, da ispunimo, ja, meni. Je li puno? Još nije, ali kad naparim još jednu, onda će biti puno. Tako da znaš. Dva su dva, jedan kao ni jedan, nemoj mi terati jednog konja. Ja ga vidim jednog konja uz rudu, to ko čovjeka nema jednog. Šta sam kupio? Lutku sam kupio. Od koga? Lepo je. U Sunti od nekog tune, šokca, ali... Boro, prva liga. Je li problem domaćinstvu da istrpi ovih 10 dana koliko traje sajam? Pa, da vas nema kod kuće. Da bi bio iskren, ima i problema, ima i lepi trenutaka i svega, ali kad se nešto voli, onak sve zaboravim. Za sve teškoće, za sve troškove, za sve to što možda bude, mislim, sve ide kako ide. Ali konje ne smete da ostavite ovako? Ne, konje ne ostavljam. Bez konja mi ne možemo da zamislimo da prođe sajam ili da ne dođemo ili šta ja znam. Ili ga utišimo. Koja vam je pesma? Koja je vaša pesma? Hajde jednu da nam odsviraju. Koja je vaša? Može jednu pesmu da odsviram. Koja je vaša? Treba ja da pevam. Koja je vaša?
Pa ja bi mogu da zapevam u svaka doba, ne daj Bože da me terate da plaćam. Da pevam mogu. Ćemo ovdje, Mile, a? Kaže ovo, Mile. Aj sednemo, pa da sednemo ko ljudi, pa da. Ne znam ko mi je lakše kad stojim, ali ako moram, ajde da sednemo. Ovo je Mile, ti su neboj Mile. Daj ovo, daj. Ja mislim da ima jedna lepa pesma. Možda uzmeš, evo ovaj moj kao posljen što se tiče konjarstva, pa sad nešto da... Je li naučio, je li izučio? Pa učim ga, mučim se, pored ove babe, ovo nam je baba, ovdje puna vina, to je baba. To je mama. Ono je mama govor. A baba se dobro drži? Baba se dobro drži, sad smo je napunili, samo ne znam dok li će da traje. Ako bude do noćas, bit će lepo. Daj ono času moj malo. Ile, pre nego što vi zapevamo po jedno, da nam predstavite... Vaše drugare, ko je ko ovdje? Ove drugare, da predstavimo, da krenemo odavde, ovo je moj isto dobar prijatelj i moj zet sa sestre moje, od tetke, on bio živi, oženjen, sad momentalno ne živ, ali zato se dalje poštujemo ko braće, to sve ide u redu. Ovo mi je isto dobar pobratim iz Đurđeva, jel, ako se ne varam. Ovo mi je brat od tetke, pa da, iz Kikinde isto. Ovo mi je isto Kikinđenin, dobar moj drug, prijatelj, ume malo i da svira, kad ja zapevam, sve on nađe. Ona sve zna, samo on ponekad se zabuni oko ima malo maligana. A ja kažem, to je nedostanak sve krvi, ovaj alkohol u krvi, znaš. Kad mu nedostaje, onako on to mora da... Taj do njega isto, to je naš pravi drug, naš pravi prijatelj Kikinđenin, ponako ovaj do njega isto sa Romanije, ne može bez nas, mi ne možemo bez njega, taj što ga grli tamo, to je moj pobratim, već 16 punih godina, kao da imamo neke sunđere, po tim smo, molim? Iz Trebora. Da, sa Fruške gore je on, ovde iz Krušedola, ali ne možemo jedno bez drugo. Kako prođe treći dan Božića, mi već kopamo nogu. Alo, izdobio pozivnju, ćemo na sajem, hoćemo, kako nećemo. Kaži za poklon ovaj. Za poklon smo dobili ove čašice, ovdje piše nešto 0,5, mi to ne znamo šta znači. Kad popijemo 25, mi krenemo iz ponova. I tako to ide. Ovo je njegova šogorica, ovo mu je šogor, ovo je moj imenjak, Mile, isto sad predu armoniku, ovo mom sinu, posinu u stvari, ovo isto prijatelj, momentalno ne znam ko je, šta je. Ovo je jedan ovdje što gleda ovako, taj nam je došao iz ovog Ruskog krstura. Već nekoliko godina se druži sa nama, jedinka iz Ruskog krstura, isto lud za konjima, vole lepicanere, a lepicanke još već smo vole. Ajmo jednu, ajmo jednu onu vašu. Jednu onu mu, jel pesmu, jel ne znam šta smo sad mislili da kažem. Birajte. Ja bi rekao ovako, kaže, popio sam vina, skoro bure celo, a sad idem kući, pa se čudi selo. Popio sam vina, skoro bure celo, a sad idem kući, pa se čudi selo. Ajde, živeli, živeli braćo i drugovi. A Banaćani nazdravljaju, ajde napijemo. Svega dosta, bude malo. Mi po Banatski uvijek tako kažemo, ajde još po jednu pa da idemo. E, to nam je to. Opanci se moji, ovim šorom vuku, a gajdaš me prati, zna za moju muku. Opanci se moji, ovim šorom vuku, a gajdaš me prati, zna za moju muku. Kako nam ide? Da, tu nam je Ivan, momentalno nije bio tu, evo stigo je stari naš drug. Po golubovima, pticama, kjerovima, lovstvu, konjarenja. Nemamo tezer, sve imali kokošane. Ivane, svašta divane ove. Da, bio sam sa i ocom Đipanovim iz Monoštora. To je najbolji pastuvar u onom delu kraja naše zemlje.
pa smo obišli zajedno i pogledali sve konje na sajmu, tako da i došli normalno do šampiona apsolutnog, a i oca je vlasnik, da ne kažem vlasnik, uzeo u zakup tog pastuva iz Karađorđeva. I taj vranac je kod njega sad već 3 godine, konj od 5 godina, a svi ovi konjari znaju da pastuvi su ranije dobijali šampionske titule tek od 8, to je 10 godina, a i otac od tog pastuva je bio šampion sajma. Tako da smo zajedno, bilo mi je drago, jer on je moj veliki prijatelj, bilo mi je drago da smo zajedno obišli štand i pogledali sve konje. Mi smo Jocin gikterali svoje vreme. Zato. Ja znam da svi vi poznajete Jocu, zato to i naglašavam. Tako je. Ili Joc je ipak velik. Hvala Ivane, gdje smo stali? Ja mi da smo stali on. Gdje je živa? I ona je moja, pobegla od mene, ta brašno joj njeno i nacve joj njene. I ona je moja, pobegla od mene, ta brašno joj njeno i nacve joj njene. On je majko Beklija, Beklija i Delija, on je majko sve. On je majko Beklija, Beklija i Delija, on je majko sve. E, tako ti se mi mučimo 12-13 dana, sam Bog nam veruje kako, pa ko kako izdrži. Kad je bilo najteže s konjima? Najteže je s konjima kad treba da uranimo, da naranimo, pa da i očistimo, pa da idemo negdje da prikažemo da nam je lepo. I da svi vidu da je lepo. Tu nam je najteže, a sad nam je najlakše kad je u čašu ovako razgovor i kako to ide. Ima li kraja? I najlepše. Pa kraja će biti, ja mislim, kad pođemo tako sa palicom i pođemo da tapkamo, da ne možemo dalje. A šta će biti na boru? 3 koraka na ciglu, ja? To će biti, ali ovi 100 godina ovako. Jel vam žao? Jel vam žao, jel vam žao, oj drugi, jel vam žao. Gle, molim, koliko Kikinda ima konja? Kikinda momentalno, ne mogu vam kazati broj, a ja mislim i mogu da tvrdim da smo momentalno najjači. Najbrojniji. Zato što smo mi već unazad 2 godine kao klub najjači sa konjima i po broju konja i po broju takmičara, rezultatima, uvijek smo postizali dobre rezultate. Gdje god smo otišli, nigdje nismo sramotili Kikindu ni kikinski klub. To je već unazad, da ne kaže više, ali jedno 15 godina. Malo kvari, ispadne iz česa, znaš, pa kvari procent. Dako? Gledimo, spaso, imate neku pesmu, koju ste teli? Preži brašo ti te tvoje belce. Ček, nećemo peške. Ne. Uz muziku. Bečarac. To. Preži brašo ti te dvoje belce, preži brašo ti te dvoje belce, daj demo danas u melence, daj demo danas u melence. Pajte, sad sam te spominio na televiziju, alo? Pa ima jedna prava konjarska. Vataj brašo u fijaker belce, vataj brašo u fijaker belce, da se provozamo kroz selo melence, da se provozamo kroz selo melence. FIFA ide lepo nosi glavu, FIFA ide lepo nosi glavu, niko ne može da je nađe manu, niko ne može da je nađe manu. Aj cura kada beše mlada, aj cura kada beše mlada, svaka njena bila parada, svaka njena bila parada. A kapriola brašina je dika, kapriola brašina je dika, takog nema ni mile sali pika, takog nema ni mile sali pika. Oj konjari, je to vama krivo? Oj konjari, je to vama krivo?
Što je braša svuda pobeđivo, što je braša svuda pobeđivo. Nekim jeste, ali nekim... Moramo, to sam ja izmislio, čuo ovce izmislio tu pesmu. Ima, ima jedna prava konjarska. To sam ja čuo ovce. Ajde, sine, polako, ono. Kaže, ovako ide, kaže... Hvala sam se najašio konja, hvala sam se najašio konja, i ko bila majko moja mila, i ko bila majko moja mila. To je, mislim, prava konjarska, šta sad tu da deramo mi? Levo ili desno i tako. Malo snimiš, tamo s onim šampionom. Sad ćemo mi da vidimo Joca, čekaj da ustanem ja malo sad. Da vidim šta Joca ima. Joco, nikud bez ove zelene. Nikud, nikud. To je zaštitni znak. A isto tako i konjari, vidiš, svi smo mi tu. Svi se poznajete. Svi se poznajemo. Svi su te pozdravili i hvalili malo čas. Hvala lepo, ja sve njih pozdravim. Joca ima vranca, čudo jedno. Pa evo, kod mene je ali Karađorđevački, ali kod mene je smešten u štali i tako. Dve godine već kod mene. Šta kažemo na štorci, kako su? Pa dobro su, ptiči grip prošao pa sad, idemo dalje. Koliko će još ostati ovaj vranac kod tebe? Pa sad ne znam, vidjet ćemo, dok ne bude trebalo kvergeli, dokle... Biće kod mene, tako su rekli da ne daju ga nigde, samo kod mene i tako, računaju teško. Dalje, računaju opet sa njim. Je teško konjaru da se odvoji od konja? Pa teško je, teško je. Kaj mi jutro kad sam došao s teglom i sugrao, gledam ga on, znaš, i onda kada je osjetio na rampu, sam se okreće, gleda, traži. A to ti je. Navikneš se na nešto i onda... Mile, jeste imali vi nekog konja od kojeg ste morali da se rastanete? Kaže za konjara da je to velika muka. Pa nekako, čovjek mora da se živi s tom životinjom. Uvijek mi imamo dobre konje i što gaže ono posljedice, svakome svoje najlepše i najbolje. A ovako od lepšeg lepše, od boljeg bolje. To je normalno. A kad se živiš s njim uvijek 4-5 godina, što gaže ovaj naš drugi oca, malo se teže rastane, ali ko to voli, taj ga da tako od srca, neki drugi uživa malo. Bar kod mene je bilo tako do sad. Ja sam i odranio dosta i mladi, i pastuva i kobila i nakupovo konja, pastuva sam imao oko 28 komada koje je kupio, prodaje, šta je znam. Odranio, sad sam odranio jednog i tu ima 5 godina. Prvi sajam je sada i sve je to kako ko šta voli. I za svaki sport, to ja kažem, mora čovjek malko da kao da ne kaže da je poludio. Da vas pitam sad ovako sve. Je li Anglo je neko od vas? Pa kako ne Anglojamo, koga ko privari. Neko kaže ovo je dobro, on kaže nije dobro. I drugi kolega ga fali, oj ga ne fali. I tako to ide. To moramo mi da pravimo razmene neke, kao u razgovoru, u diskusiji. Sve to ide tako. Ponekad vidimo da sam ja na par, majko mu kaže, što sam uprodao, sad on ima bolje konje od mene. I to ima, mislim, sve to... A je bilo nekad da ste vraćali konja? Pa nisam vraćao, ja sam uvijek gledao što ja znam da je kod njega. Ja to kažem kupcu, što će da ga kupi. Ja ti prodajem konja, ne prodajem ti moje ruke, ne prodajem ti moju narev, konj ima tu narev, tako i tako, ako ti se sviđa, uzmi ga, kako će biti kod tebe, to će ti da vidiš. Ali ga dam od srca da je iskren, da je pametan, da je sve kako treba. Ja sam Bajagić sa Romanije iz Republike Srpske. U mom kraju se trže bosansko-brdski konj. Ali kad sam upoznao koju, zavolio sam i lipicanere. Ali ima kod nas jedna stara izreka, utrli se ljudi ko šareni konji. Nema više šarenih konja, a malo ima ljudi. Ali znate šta, među ovim konjarima koji drže lipicanere, tu ima divnih ljudi. Ali je vrijeme došlo da se lakše druži s konjima nego sa ljudima. Konjiću, laki lagani, do petka. Neće me
propadneš, kupi jedno konja. Pa znaš kako se to kaže po konjarski pravo? Ko je velik trgovac, ko mnogo trguje sa konjima, kažu stari ljudi umru u tuđi gaći. Mi imamo još naše, pa vidit ćemo kako će biti kad i mi budemo u te godine od 90. kusur. Napiti, ne mogu ja trezan da pevam. Ne mogu podmazati. Ajde, živeli. Ajde, pa idemo još jednu, pa idemo. Blagoje, šta radiš? Evo, sad sam bio da pojim. Žedni? Pa, toplo je vreme i ima. Boro, slabi počinje izvratiti. Iše. Moj konjičo, kad gođ bijelo, zajtre, kad se prati kum, pogačari, kad svatri, oni će svirali ovakve pesme, ovi bećaci, ujutru, kaže, kude si taj što puzi po zidu? To je taj lagani bećar. Mala smo se sastali bećari, mala smo se sastali bećari, pa nijedan za kuću ne mari, pa nijedan braća, a smo se ja i moja braća na sidri nevrački kaca. Bilo je i to kaca, bilo je. Joj bećari, što vam konji jedu? Joj bećari, što vam konji jedu? Korov jedu, al bećarski gledu. Korov jedu, al bećarski gledu. Ovi brate, ni tebe, ni mene, ovi brate, ni tebe, ni mene, zagledale sve su lepe žene, zagledale sve su lepe sviro, ali nisam moro. Al sviro, ali nisam moro. Samo snimaj moj prelipi boro. Samo snimaj prelipi boro. Vidimo ovog šampiona. Eto, ajde malo. Živo, je li ima neko jači i bolji? Nema. Dok je žive, nema. Dok je žive, nema bolje. Čestitam, čujem da je Kikinda odnela zlato ove godine. Pa, prvi put u Kikindu ide ovo zlato. A ja sam se potrudio da i mi Kikindini imamo nešto od toga. Jebi. A zlato nosimo u Kikindu. Živo, je bilo teško skasača preći na Lipicanere? Da vam kažem iskreno, teško mi je što sam morao da pređem na Lipicanere, zašto sam ja 20 godina se bavio kasačima i navikao sam na onaj tent života i da vam kažem, mnogo je uzbudljivije kasačima raditi nego Lipicanerima, razumiš? E sad, izbio taj rat,
goriva nije bilo i ja sam rasprodao kasače i prešao sam pre 10 godina Lipicane. I koji je šampion? Pa šampion je ova moja kobila Jadranka 043, drugi put je na sajmu i odmah ostvarila šampionsku titulu. Gde ćemo je vidjeti? Pa vidjet ćemo, ja idem na te konjičke revije po celoj Srbiji, a od 2. maja sam ostvario već 7 pekara, ovo će biti 8. Ako ovde uspem na sajmu da ostvarim i novosadski pekar, on će to biti 10. pekar za mesec dana. Bravo. A čuo sam da ćete patentirati gik koji ima sigurnosni pojas. Boro, bravo, Boro! Tog dana baš ništa nisam uzeo u usta. Teo sam da im dokažem da imam kvalitetna grla i da mogu da prođem među prva tri. I dao sam je 2 bića, međutim, kobila bila oštra i kad sam otišao na 2. kapiju, malo sam se zanuo i ona me je iskipovala. Mada to nije moralo da se desi. Može ja da kažem nešto? Ne bi to bilo da nije kiša padao. Ne, ovde nije imao nikada ništa. Kaže, ko ne padne s konja, taj nije ne učio da još. Jest. Ja sam odrastio s konjima od mali nogu. Mislim, odrastio sam s konjima, ne pamtim da nije bilo u štalu konja. Otac je gajio konja, ali dobro, oni su bili njunjusi, gidrani i šta je znam. Ja sam zavolao konje i kad sam prirastio, uvek sam bio s Ćaletom, s konjima u Ataru, Oro, Sejo. I čak sam prokockao i moju možda karijeru, napustio sam 2. razred srednje škole radi konja. Zašto sam volao poljoprivredu i konje. I eto, to se nastavilo. Međutim, imam 2 sina, oni nisu zainteresovani za to. Ali ja, dok mene traje, konji moraju biti u štalu. A sad imam unuka, on je od godinu dana, a i onaj drugi deda voli konje, on ima 9 konja, ja imam tu 3. I ovdje će zavoliti te konje pa da nastavi tu tradiciju. Muzika.